je sjeda, evo. Kako? Pa je bio prije ovo. Pa taj sam se pogodio bio. Taj sjeda. Jer meni 50 ljudi ovdje isto pričaju kao ja. Ali ako moram, ja se vam pričam sa ljudima s kojima ja želim. Znaš, kao što su bila, kako bi on je vjeru mi pravilo. Ok, Danele, odigo. Sveta, si mi u svetu. Sveta je druga, od svih koji najveća. Vjeruj mi. Ja sam se s njom jedino upozala gdje je ono karantina svega na nekako. Jedino nju su divilo. Na mestu, veri mi, kada kuda je budala, on je prvi koji mi je prišao da ti je stane, to si u kuću. Jesu, mirao se ti čkarali, ali ti izluš, ti kaš prišao i to je, unaj si, okej. Vidi, ja, mene boli kuda da se ovo stane, ja nisam reali, ja ću kada budem, ne interesuje me, ja koga zagotivim, dok ti bio sam. Tri viske na kilo je što se nismo preo ga, nek je više kupili. Nisam zbog Danijela, ti me rekao da bi se dobali. Ja ne znam da se nijeku u to znaju, ja bih. Ali bi iskreno voleo, dobro da se družim s nedobom. Vidi, ja sam ti odmah bio rekao, to si cijela kuća znaš. Da si ti meni je rekao, da lepi ne vajaka. Znam, pa također. Ja to lepi, pa ima kurac. Ali ti, znam da ti kao sale, ti se meni ne dopadaš. Mene boli kurac da veze za ovo za ono. Ja ću prvi ti dam ruku, kažem. Svaka sad, od stara, mi ja možemo biti samo prijatelji, to je to. Znači da mi ne skine škola, u krevetu mi da uđe. Ja ću. Pojenta što 90% ljudi su iskreni rečni, kapira? I ti ne znaš na čemu si sa tim ljudima? Samo ti znaš na čemu si, ne ti bilo ko. I meni je moje tako, nego da ja sam vidio to cijelo večer. Ti će pomisli da se mi znamo ovo, i ja dođem sutra i kažem, to ti je meni ovo. To neko mi stisa. Bolje mi kažeš lepo, ali ne prijak mi, skloni se nja i na tebi kažem Sofija. Lepa si, ali nikad je bio s tobom, i ne bio. Onda ne da to znam priča, razumeš? Ti znaš, ti, Danijel, rodni, kući, to su četiri dečke s kojima sam ja jedina otvorila komunikaciju s tobom stvarno. Razumeš? Da, da. Ja sam se posebno odvojila sa tih nekih priča. Sam i ja bila u svom haosu, ali ja bih ti rekla je stale, ne poštujem te, ružan si, ovakav si, onakav si, ne smatram to za tebe, uopšte ne smatram, ne znam da se srećeš nekom, pa da, u prvom četku ja bih je bilo. Kad sam te baš navjela kao primer, svi te su da navjeli Marka Stevanovića, dobro, tu sam promenila mišljenje, iskreno, kao najopereniji, najkulturniji momci, o, to je istina. Ja tu uvek ustanem da kažem. Ja prvi, veruj mi. Ja prvi za negdje da bilo što ti. Veruj mi. Pravda je mnogo, mnogo skora do
Jedinara.